U drugoj fazi rekonstrukcije radovi u unutrašnjosti zgrade osnovne škole 8. septembar, ali i u dvorištu, uz poštovanje svih propisanih mera tokom vanrednog stanja. Unutrašnji radovi, dakle zamena svih toaleta, određeni deo podova, ali će se urediti i u potpunosti sportski tereni gde se nalazimo, dakle na otvorenom, tako da ćemo imati potpuno uređeno dvorište škole 8. septembar, uključujući i tribine i spoljašnje osvetljenje. I ono što je jako bitno, nastavit će se sa radom na fasadi, dakle energetska efikasnost je jako bitna, tako da imamo tu spremljenu kamenu vunu i imat ćemo u potpunosti energetski efikasnu školu. Po završetku svih radova nabavit ćemo i energetski pasoš, a ono što je takođe jako bitno je što će ova škola biti i pristupačna za osobe sa invaliditetom, s obzirom da planiramo i ugradnju platforme za ovu namenu. Svi uslovi za početak radova obezbeđeni su pre uvođenja vanrednog stanja, a dinamika je korigovana u skladu sa aktuelnom situacijom. Vrednost radova je 65 miliona dinara, a izvođač je firma SIB Invest iz Niša. Nažalost, dece nema u školi, što je žalostno za sve nas, ali ujedno je dobro za izvođača, tako da mogu da ovo se rade radovi i unutar škole, s obzirom da je sada bezbedno, i bit će sve spremno za polazak dečice kada se sve ovo završi. Dinamika radova je morala da se koriguje u skladu sa postojećom situacijom. Nadam se da nećemo imati prevelikog zakašnjenja, a izvođač radova je u obavezi naravno da obezbedi dobre uslove za svoje radnike što se tiče bezbednosti. Zbog novonastale situacije vršimo otežene radove na rekonstrukciji i sanaciji osnovne škole. Radnici imaju adekvatnu zaštitu, ali je broj radnika korigovan, tako da trudimo se da ispoštujemo dinamiku koja je zadata. Ovo je još jedan projekat, rezultat saradnje grada Pirota i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i nastavak prve faze radova u ovoj školi koja je realizovana pre 3 godine. Završetak druge faze radova očekuje se tokom leta.